Sljedeća dama Milica Todorović, da uđemo sa lepim raspoloženjem u novu godinu. Iznenadila si se kad si videla jednog od mojih gostiju večeras. Iskreno jesam, znači vešto ste to krivi od mene, to je moj kum Stevan Anđelković. Kum, znači vi ste kumovi? Kum, da, juče smo se videli, ja sam išla da vidim svoje kumče, njegovu ćerkicu i ništa, mudro ćuti, viš ti to, a najbolji drug. Najbolji drug. Još sam je zvao da dođe večeras ponovo kod nas. Kaže, ne mogu idem, imam emisiju kod Amidžića. Kako si bezobrazan. Dobro, vas dvoje se baš volite, znači kumovi ste, ti si kuma na venčanju i krstila si ćerku. Jeste, ja sam ih venčala i dete sam krstila i naravno kasnila sam na venčanje. Matičarka tela da me ubije. Koliko si kasnila? To je zaista moja najveća mana, jako ružna osobina i ja... Koliko se ja trudim da negde ne kasnim, to ja ne znam kako, ali uvek mi se izmakne. Nije do tebe, drugi dođu ranije. Da. I ja dolazim tamo, zove Steva, kumo bre, matičarka čeka, svi čekaju, ja vičem, lela, ja od kuće, žuri kola. I ja stižem, matičarka ovako na mene. Rekao, šta ćete da popijete, ima torta lepa, ajde da se nešto pojeda, sorry, blame, sramota. U crkvu nisam kasnila, ja? Ne, bre, ja sam navikao. Nego su se ovi drugi stresirali. To je bilo lagano. Ti meni generalno, Steo, deluješ kao neko ko se baš slabo i retko nervira ili je to samo... Ja samo izgledam tako. Znači, ali navikao kad je ono opet. Ne, kad smo nas dvoje zajedno, onda se samo smejemo. Da, našli smo se. Parme, hoćeš ti njoj biti kum na venčanju, daj Bože, ako se bude udavala? Pa ne znam da li može. Ja kažu da može. Može, ali ne znam da li je to kao dobro po nekim našim verovanjima, da ne bude baš duplo kum. Da, ne mora. Ima ona prijateljicu, ali svakako smo kumovi. Da, već krštenje deteta, to je možda nešto drugo, ali za venčanje. Pa, Stevo, jel ti radiš nešto po tom pitanju? Po kom pitanju? Da se ona uda. A to? Ne znam šta. Mislim, njene udaje. Pa ja je podržavam, ali... Kako pogrešno pogledao. Ne, ozbiljno. Pričamo mi stalno o tome, sad ona traži kandidata, mislim da sada je blizu. Blizu? O, mene otkrivaj previše. Čekaj, ti znaš nešto što mi ne znam. Znaš nešto što mi ne znam? Sve, pa kako? Imamo kandidata i to se bliži. Pa... Dobro, okej, ako budeš htjela kad neću da navaljujem. Hvala ti. Ali dobro, vidi, nova godina... Prijatno sam iznenađena što je Stevan gost. Večeras, kume, hvala ti puno na podršci. Dobro je što se isto govori šta da pričate, šta ne pričate. To je jako važno. Dobro je što se nismo čuli. To jest nisam ti rekao. Nema veze. Ja sam radna pevačica na svadbi, inače. Molim, Da se prijavim na vreme. kažem da mi je meni čast što sam ja u emisiji sa Vesnom Zmijanac. Molim vas. Ja sam pre početka emisije prišla, pošto ja nju godinama doživljavam stvarno nekako kao da me ona rodila, ali bukvalno imamo sličnu energiju. Mi to komentarišemo i na snimanjima. Ona meni kaže, pa ti si moja ćerka. I sad kad sam je vidjela, ja kažem, joj, koliko ja vas volim. I sve mi dođe ovako sad da je zagrlim, ali ne mogu zbog šminke. I ona nastupa često u dva Jelena, smijem to da kažem, smijem. Ali i da se ne kaže, to je već sve rasprodato. Ali ja ću da vam kažem, ući nekako ću se provući. Za moj sto. Dobro, ako ona bude radna pevačica, ja ću da vodim svadbu. Što sam ja svirao Stevanu svadbu, mogu svirati i njoj. Znači imaš ti sve rešeno. Ja ću da vodim ono kao pejaš to radi. On vodi, ja sam radna pevačica. Imamo čovjeka produčen sa Ketnerim. Meni samo da dođete na svadbu, ja ću biti najsrećnija. Ajde da se desi pa ćemo lako. Da se desi da ne malerišemo.